Zamislite dakle sad ovakvu situaciju. Čovjek imao rak i to valjda kostiju. I grudna kost i rebra, sve to otišlo. I onda se umešaju mašinci i isprojektuju na Niškom mašinskom fakultetu čitav taj deo, i grudnu kost i delove rebara. I čovjek danas diše. Zbog toga smo danas pozvali u studio dekana Mašinskog fakulteta, doktora Miodraga Manića i profesora Miroslava Trajanovića. Dobar vam dan. Dobar dan. Dobrodošli i zaista sve čestitke za ovako nešto. Ja rekao na početku, kad su mašinici u pitanju, obično pomislim prvo na Macolu i na Pajser. Ali, boga mi, sad se radi malo drugačije. Trajanović, ja sad treba vas pitam, kako ste vi to... Ali ja ću vas pitati nešto drugo. Kad ste se nekad davno opredeljivali za mašinstvo, jeste li sanjali da ćete napraviti rebre i grudnu kost? Ma ne, daleko od toga. Da budem iskren, ovo je do pre godinu dana za nas bio samo san. Ali mi smo godinu dana već radimo u saradnji, pre svega sa odličnoj saradnji sa Medicinskim fakultetom u Nišu, odnosno sa profesorima koji rade i na kliničkom centru i koji znaju sve dnevne probleme. Mi smo ove probleme doznali od njih. Ja moram da se zahvalim ljudima sa radiologije, profesoru Bošnjakoviću, koji nam je dao mogućnost da uopšte pomislimo da tako nešto da radimo. Pa onda profesor Mitković, direktor ortopedije, koji nam je dao 10-ak različitih problema i rekao je rešite bilo koji od ovih i vi ste za Nobelovu nagradu. Za nas je to izazov. Ali znate šta, za nas koji također nešto tu radimo po jugu Srbije, kad slušamo ovakvu priču i pominjanje ovakvih imena, onda to znači da ovaj deo zemlje Srbije ili Balkana, Evrope, kako hoćete, ipak ima kadrove. Baš to. Da vam kažem, ja sam zaprepašćen koliko Medicinski fakultet u Nišu ima dobrih kadrova. Moji momci, asistenti Mašinskog fakulteta u Nišu, mi ništa nismo znali o anatomiji. I onda dođe profesorka Arsić sa anatomije i, da kažem, za par meseci nas uvede u jedno od najsloženijih stvari koje imate. Priroda je najsloženija stvar. Razume se, asistenti Mašinskog fakulteta su toliko sposobni da su uspeli, recimo, prvi na svetu, to nije nigde još nismo stigli da objavimo, bit će objavljeno, da napravimo matematički model, recimo, femura, jedne od kosti u kojoj se najčešće lomi. To nam je ulaz. Kad napravimo matematički model, on omogućava niz stvari. Narod kaže butna kost. Butna kost, tako je, bravo. To omogućava da mi imamo precizniju operaciju, da dozvolimo ortopedu, hirurgu, da planira operaciju i da ta operacija uspe na jedan bolji način. To otprilike izgleda ovako. Molim vas sad da iskomentarišete ovo, što čini mi se direktno sa kompjutera. Što ovde sad gledamo, ovo je ono što smo mi dobili od kolega sa radiologije. Ovo je napred po jedan grudni koš. To je ono što se dobija nakon snimanja kompjuterskom tomografijom. To je u stvari jedan veliki oblak tačaka. Tu ima na milione tačaka. Naš zadatak je da sad te tačke pretvorimo u jedan zapremninski model, kao onakav model kao da smo to konstruisali normalno neki mašinski proizvod. Mi smo ovde bili, vidite, mi vidimo samo šta nedostaje, ako biće jedan detalj kada se ovo približi. Evo vidite ovaj prekid u grudnoj kosti, to je deo koji je nestao zahvaljujući raku kostiju. Ovaj čovjek je apsolutno bio osuđen na smrt, sudeći po posljedici. Da, njemu je bio grudni koš otvoren. Prednja strana grudnog košta je bila otvorena i mi smo trebali, vidite da mi nemamo ovde delove kosti, mi smo morali da rekonstruišemo taj nedostajući deo, da ga rekonstruišemo geometrijski, potpuno tačno, i onda kad ga rekonstruišemo, to je prva faza bila, da proizvedemo taj nedostajući deo od materijala koji je prijemčiv ljudskom organizmu i da ga ugradimo. Ovo je bilo prvi put u svetu da se napravi takozvano krojeno rešenje delova grudnog koša. Ovo do sada niko nije uradio
I vidite, ovde smo morali da rekonstruišemo dva rebra koja su bila najugroženija, pri čemu nismo imali ništa. Znači, morali smo geometrijski, matematički da uklopimo to da bi se krajevi onoga što mi pravimo potpuno uklopili sa pacijentovim I da još organizam to prihvati. I da prihvati. Na sreću, operacija je prošla perfektno, pacijent se odlično osjeća, već je na nogama. Izvinite, opet ja laički, a i novinarski radoznalo. Ma kako ste spojili vi ta rebra sa... Da, to su već poznate hirurzima sa grudne hirurgije poznate metode. Tu se stavlja, bitno je da vi imate implantat koji apsolutno odgovara. Evo, ovo sad što vidimo, to je ono što je napravljeno, što je ugrađeno pacijentu i to je tačno ono što su hirurzi odsekli i izvukli i želeli da ugrade. A oni to nekim mrežicama kasnije spajaju, to sve lepo zaraste i pacijent ima doživotnu garanciju. Je tako. A materijal, ne rekao ste? Materijal je jedan specijalni, da kažem, medicinski cement. Poznat po tome što je prihvatljiv od strane organizma. Znači ovo što smo vidjeli crveno, plavo i tako dalje. To je napravljeno. Sada moram to da kažem, vidite, kao što je profesor Manić rekao, mi nismo sami na ovom projektu. Ovo je izuzetno multidisciplinarna stvar i ako primetite, sam projekat je napravljen tako da smo upotrebili 2 medicinska fakulteta, 2 mašinska fakulteta da bi spojili i napravili kritičnu masu resursa, ljudskih pre svega, a i materijalnih, da to možemo da radimo. Kolege iz Kragujevca sa mašinskog fakulteta su kupili pre nekoliko godina jednu mašinu koja radi trodimenzionalnu štampu i ovo što smo mi nacrtali, što smo dobili trodimenzionalni model, on je kod njih napravljen i onda smo imali fizički taj model, na osnovu njega napravljen kalup u kome su izlivene ove kosti i pacijentu je sad okej. Je li dekan ponosan posle ovakvih stvari? Apsolutno, svi smo radili zajedno na ovom projektu. Ono što Mašinski fakultet ističe u ovom trenutku je da su ovo tehnike i tehnologije koji su vrhunski u svetu, koje su stvarno visoke tehnologije, gde smo pokazali da imamo dovoljno kompetentnih i stručnih kadrova koji mogu da se uhvate u koštac sa jako velikim problemima. To su projekti gde mi vrlo rado uključujemo i studente i Mašinski fakultet, radeći na ovakvom projektu, dokazuje da se nalazi u samom vrhu institucija koje se bave i edukativnim i naučno-istraživačkim radom, da ima dovoljno znanja u svojim redovima, da edukuje kadrove, da se uhvati u koštac sa projektima i mi smatramo da je ovo jedan vrhunski rezultat fakulteta i jedna referenca koja nas svrstava u red visoko naučnih institucija koje mogu slobodno za sebe da kažu da su nešto gde je mesto gde može da se izuče i nova znanja i to je još jedan dokaz da u ovom delu Srbije ima pameti, ima znanja, samo je treba na pravilni i korektan način upotrebiti i ne trebamo uvek da čekamo da nam neko dođe sa strane i objasni kako da radimo, možemo mi to i sami. Mašinski fakultet je mesto gde se stiču takva znanja. Nevolja sa tako visokim referencama je što na njima ne može da se spava. Mora da se radi još, šta je sledeće? Znate šta, u nauci je teško obećati nešto, jer vi uvek idete po ivici mogućeg. Naš sledeći cilj je da ovo uradimo od materijala koji će biti, ovakve implantate uradimo od materijala koji će biti razgradivi. U slučaju kada imate nedostajući deo kostiju zbog raka ili slično, organizam ima mogućnost kalcifikacije. Ako ugradimo implantat koji se razgrađuje brzinom koji ide kalcifikacija, uspjećemo da jednim otvaranjem pacijenta ugradimo implantat koji će sam od sebe biti apsorbovan od strane tela, a umesto njega će se stvoriti prirodna kost. To je krajnji cilj. I sad će mašinci početi da prave kosti. A zašto da ne? Pa zašto da ne? Ako ovi ljudi kažu zašto ne, onda kažem ja. Veliko vam hvala i još jedno velike čestitke na ovome. Reklame.